Danas sam obezbeđenje u tržnom centru i morat ću da uhvatim sve lopove i da ih uhapsim da ne bih dobio otkaz. Ljudi, prvi dan, ja nemam pojma šta radim ovde. Samo pogledajte koliko ljudi, kako ja da znam ko je od njih lopov. Pazite ovako, ja imam lisice koje mogu da stavim ljudima, također mogu da gledam sve kamere u tržnom centru. Pogledajte ovo, kamera 1, kamera 2, kamera 3, ovaj deo još uvijek nisam otključao. Ima čini mi se 4 ili 5 različitih kamera koje mogu da vidim i da istučem lopove koji pokušavaju da kradu stvari. Za sad nećemo ništa. Prvo ćemo da ispitamo malo ljude da vidimo šta rade. Da vidimo prvo tebe. Alo bre, devojko, ako sam ti rekao da staneš, onda stani. Ja samo kupujem stvari za poklone. Dobro, okej. Okay. Ajde, pustit ćemo te, nećemo da ispitujemo, ona nije lopov. Ovaj lik mi je malo čudan, ljudi. Samo ga pogledajte kako šeta. Ima neku čudnu kapicu gore na glavi. E, sad ćemo da te zustavimo. Da, ima problem. Da vidimo da li ima nešto. Nema ništa kod sebe. Proverio sam ga. Nema ništa. Prošlo već par minuta, mislim da mi je lopova. Pogledajte ovog. O, pa ti si lopov 100%. Ma, gde si ti pošao, alo? Ne, gledaj što udara ljude. Alo! Šta radiš? Šta da uradim ja sad? Morat ću da ga napadnem. Morat ću da ga ubasim prvo. Alo, hapsi. Gle šta radi sa mojim ljudima. Bukvalno tuče ljude. A šta radiš? Jesi ti normalan? Uhapsila ga ova devojka i nosi ga sad. Pogledajte, sad ću vam pokazati gde je tajna soba. Ona je definitivno bila brža i uhapsila ga pre mene. Pazi sad gde ga nosi. To sam htio da vam pokažem. Imamo tajnu sobu koja ovako izgleda. I tu bacamo sve kriminalce i lopove. Bam, ti ideš u ćeliju. E, tako sam i mislio. Mrštavo. Evo, kao što vidite, po njega će sada da dođe policija i prvi lopov je uspešno uhapšen. Iako ga nisam ja uhapsio, nego devojka, ali nema veze. Hajmo mi da otvorimo speed koji smo dobili, da vidimo šta mogu da dobijem unutra. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. I dobili smo... Okej, dobili smo pare, prvih 100 dolara. Pogledajte iznad, imamo 100 dolara. Ako se pitate, Dex, šta možeš da kupiš sa tim? Može svašta. Mogu da kupujem pse koji će mi pomoći da hvatam lopove. Mogu da se unapredim u poslu i da budem mnogo bolji. Pa čak i najbolji policajac, vidite ovog ovde. Izrađivaću 200 dolara po sekundi. Ajmo mi nazad, ljudi. Moram da se dokažem, nisam ni jednog lopova uhapsio. Bukvalno ću dobiti otkaz. O, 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 pa da li će dobiti prvi lopov za mene? Stani. Onda si stao. Da vidimo šta ti tu imaš. Gledaj što me napada. Gledaj, ne, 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 ja sam noob. Oh my god, oh my god. Uništavaj glupana. Alo, on će mene ubiti na kraju. E, to je to, gotov si. Sad ćemo da te uhapsimo. Prvi lopov je uhapšen, ljudi. Gledajte, ja ga nosim upravo. Ajmo svi jedan aplauz za Dexa. Hvala vam puno što mislite da sam najbolji. To jeste stvarno, jesam. A vi sad ako ne ostavite like, danas će vas lopov opljačkati. Čim budete izašli iz kuće. Tako da bolje ostavite like ako ne želite da vas neko potpuno pokrade. Sad ćemo da dođemo ovde i da ga stavimo recimo u ćeliju broj 1. Sad ga pitam, imaš nešto da kažeš, glupane? Imaš da kažeš nešto? Obećavam, neću više nikad krasti, molim vas, ostavite me. Šta je on mislio, šta sam ja? Da ga ostavim sad, nema šanse. Znači, upadaš ovde unutra i zatvorit ćemo ti ćeliju. Čekaš tu dok ne dođe policija. Jasno, neću da te čujem. Dex Security se vraća na posao. Pogledajte, zaradili smo 225 dolara. Još lopova dolazi. Nice, nice. Ide nam sjajno. Stani malo, hoćete vidjeti kako ja dobijem ovog ljubimca? Molim, košta 8000. Au, jeste vi normalni, ja imam 200 dolara. E, vidi ovo, mogu da dobijem vožnjicu. A, moram da uradim to hapšenje, ti mene zezaš da bi dobio. Bacimo se na posao, ima dosta toga što želim. Želim ovo prevozno sredstvo da odem brži. Želim ljubimce i unapređenje na poslu. Ja sad zarađujem 50 dolara po minuti. Znači, trenutno sam najgori, bukvalno. Evo ga, gledaj ga, gde si pošao? E, nećeš. A, zapravo ga uhapsi ovaj. Okej, okay, idemo dalje, ljudi. Ja treba da otključam ovaj skroz novi deo mola kada dođem do nivoa 7. A ja sam trenutno nivo 1, pogledajte izdan. Tako da moram da se bacim ljudi na posao. Moram mnogo ozbiljno da shvatim ovo. Okej, okay, izašli smo iz ove radnje, tako da hajmo sad brzo da nađemo lopove. Hoću da otključam ovaj deo mola. Potrošit ću prave pare, pa neka ide život. Da vidimo šta ovdje ima, da li ima boljih lopova. Bam, otkućali smo trenutno novi deo i odmah je došao lopov. E, nećeš, glupane. Sad ćemo ti provjerimo. Da, ima stvari koja ne sme da ima. Oh my god, nećeš, nećeš, nemoj da me lupaš. Glupane, alo, ubit će me na kraju. Uhapšen si, ne mogu da ga uhapsim. Gle ovo, ja imam 39% helta. Ma, daj bre, jel me zezaš? Bukvalno ću morati da se potučem sa njim. Alo, imam 20% helta, ubit će me lopov. Alo bre, predaj se. Evo, predao se. Uf, ovo je bilo teško. Ljudi, ladno me za malo ubio. Pogledajte, ovo dole što piše 26%, to je moj help. Za malo sam umro. E, ti sad ideš u ćeliju, mrš ovde, neću te čujem više, glupane, ti jasno, okej. Okay. Hajmo sad imamo šta ovde ima. Znači, ja mogu da dobijem bolju i noviju uniformu, ali nemam ni para. Bukvalno mogu kapicu da kupim za 500 dolara, a ja imam 300. E, dobio sam sad 50 dolara jer smo trenutno uhapsili ljude. Također, ovdje ima neki keš koji mogu da uhvatim. Ne znam samo kako. Nebitno je. Aleksej i Sofija su dobili novi duks koji je sada dostupan na Rockfam shopu. Svi znate da duks je u mraku. A čim vam stigne, od
odmah mi pošaljite vaše slike kao njih dvoje da i vas pozdravim u klipu. Za to naravno morate ostaviti subscribe da ne propustite vaš pozdrav u sljedećem videu. A imam pitanje za vas. Da li možete da pogodite šta je sljedeći Rockfan proizvod? Pišite svi u komentarima. Vidite gore da je 4 popodne. Tržni centar još uvijek radi, nije zatvoren, tako da hajde da dođemo ovdje. Ja vidim već jednog. E, sad me, imam 70% helta, to je jedini problem. Sad ćemo da te ispitamo. Zdao sam da imaš nedozvoljene stvari kod sebe. E, sad ćemo da te bukvalno pretučemo ovdje. Oh my god, osim ako ti mene ne pretučeš. Skonto sam da moraš da ga napadneš da bi se on predao. Please, to je to, predao se. E, sad ćeš biti bačen u ćeliju. Ljudi, pogledajte koliko mi sad dobro ide na početku. Nisam mogao nikoga da uhapsim, a sad ih hapsim kao da su bukvalno najveći nubovi. Bam, ideš nazad. Izradili smo $455, ljudi. Jako nam malo fali da pređemo nivo 1. Pogledajte, na pola smo nivo 1, tako da brzo moramo da hapsimo. Ko će da bude uhapšen? Da vidimo ti, gde si pošto? Ćao, ja samo šopingujem ovde. Okej, ajde da te proverimo, jel imaš nešto? Navodno nema ništa. Nemaju ništa ovi ljudi. Da li je moguće da svako ko je obučen normalno nije lopov? 100% se nema ništa kod sebe. Ovdje sad nema ni jednog, tako da ću morati da uđem u kamere da proverim. Da li vidite nekog u crnoj odeći? Jer ja ne. Trenutno je pao mrak. Evo ga, gledaj. Au, zapravo uhvaćen je, okej. Evo ga. Gde si ti pošao? Ček da ga pitamo nešto. Gospodine, gde si pošao? Vidimo da li možda ima nešto kod sebe. O, logično da ima, čim je tako obučen. E, sad ćeš biti dobijen. Znači, sad ćemo da te uništimo totalno. Da vidimo. E, ovo mi pomože. I to je to, uhapsili smo ga. Ma to mi reci. Uhapšen si i sad ideš u policiju. Ovog momenta. Znači, bacit ćemo ga recimo u ćeliju broj 2. Šta kažete na to? Znači, ova ćelija je sjajna. Također možemo da otvorimo dva poklada. $100 i ovo nešto. Šta je to uopšte? Ne znam. A, bandaža, vidite šta sam dobio. Ukoliko me neki lopov povredi, mogu da se zabijem i da mi se napuni health na brzinu. Kao što vidite, sada je 8 uveče. Mislim da se u 10 zatvara naš tržni centar. Svi gledajte do kraja da vidite šta se ta desi, jer ja ne znam. Moram da vidim gde se otvaraju jaja za ljubimce. Ljudi, kako da ih pronađem? Koštaju, nemoguće da koštaju ovoliko. $8000. O da, sad je potpuno pao mrak i kao što vidite, mol se zatvara. Sada će da bude najviše lopova. To sam upravo čuo, jer će oni pokušavati da uđu ovde i da sve unište. Ljudi, sad kreće najluđi deo videa. Pogledajte, bukvalno sad lopovi upadaju zato što je noć i teraju sve ljude. E nećeš upade. Gle što je ušao u radnju za igračke. Alo bre, tu si pošao. Ba šta je bilo ovde? Gle koliko ih je sad ljudi, pa sad ih je više nego ikad. Oh my god. Pa ovaj će otići sam tamo da isplačka nešto. Hvatajte ga, gde su svi ostali sad ljudi nestali, jel moguće? Kao da sam sam ostao sad ovde. Daj, nemoj da me zezaš. Level 2 ljudi, prešli smo nivo 2. Okej, sad moramo da se ozbiljimo, sad ih ima više nego ikad. Ja sam htio da potrošim prave pare da dobijem novi posao, a to je security guard, jer sam ja trenutno samo watchman. Znači ja sad samo gledam, nadgledam ljude. Oh my god, skroz je ugašeno svetlo, sad nije vreme za to ljudi. Sad ima mnogo manje ljudi i teže ćemo vidjeti sve lopove. Morat ćemo da uđemo u svaku radnju posebno da vidimo da li ih ima. Da li su lopovi ovde? Ne, nema ih. Ej, ići ću sa njim, on ima svetlo. Evo ga, novo lopov. 100% jeste. Vraći se nazad bre, šta radiš? E, sad će biti uhapšen. Ne, pobeći će nam. Nećeš mi pobeći. Gle što beži od mene. Alo, ja ne mogu da odim u ovaj nivo. Jel ti mene zezaš? Ne mogu sad to. Evo ga još jedan ovde. Ja ne mogu da verujem. Evo to je to, ja sam ga uzeo. Uf, dobro je. Lopovi kao da su postali jači, ne znam da se skontali. Sad kada je mrak, mnogo ih teže hvatamo. I skroz su crni, pazi što je prekrio celu facu. Znači ima gas masku ovde. Ima lopovsku masku preko face, znači jedva ga vidiš u mraku. Da li je moguće? Tačno su postali jači. Znači uveče ti dolaze mnogo jači lopovi, to mi je sad jasno. Trenutno je jedan ujutru. Oh my god. Da li se na kamerama možda bolje vidi? Ma kakvi, isto je mračno. Gledaj koliko ih je. Pa gde si ti pošao bre? Ne možeš da pobegneš odavde. Znači njih ne možemo da ispitujemo, da ih zaustavimo, jer oni bukvalno neće da stanu. Razumete, to je problem. Idemo na brzinu da ga ostavimo u ćeliju broj 5. To mi se sviđa. Znači ti tu ideš unutra i zaradio sam $970. Ljudi, moram pod hitu da potrošim pare. Moram da kupim nešto će da mi pomogne. Šta biste vi kupili? Mogu da kupim oružje, wow, to je interesantno. Eee, flashlight, tu se kupuje, sad mi je jasno. I kao što vidite, sada i ja imam baterijsku lampu. Okej, gde ste sad? Ajde sad se pojavite, evo ga. Pa sad ne možeš da mi pomogneš jer te vidim. Ma jel ti jasno da te vidim, čoveče, ne možeš da mi pomogneš. Stani, zaustavi se. E, halo, e to je to uhapšanje. Pa radimo ti 24 sata ovde, ne idemo kući nikad. Jer znamo da ćete doći, e sad ćeš tu da sediš i čekaš policiju, jel ti jasno? Ako želim da pređem na sljedeći posao gde ću biti security guard, treba mi nivo broj 3, a sada sam još uvijek nivo broj 2. Tako da malo mi fali da pređem nivo, zato hajde sada se bacimo na brzi posao hvatanja, znači sad moram da ih uhvatim što više. Ne, pale se svetla, ovo je dobro što su se sad svetla upalila, ali nisam znao da i toga ima. Hej, ovaj će biti uhapšen, upravo su ga uhapsili, ali ovaj je zato pobegao. E pa gde si ti pošao sad? Nećeš. Ako se ja pitam, nećeš pobeći, ne zanima me.
Ne zanima me, glupane. O, gledaj što se on tuče nazad. Ja ne mogu da verujem da se on tuče. Pa ubiće me. O, ubiće me lik, jel moguće ovo? Gdje je nestao? A, otvorio se mol pa je pobegao. Sad je pravo vreme da iskoristim badažu jer me je baš uništio lik. I već polako dolaze ljudi, ja još uvijek nisam izašao iz mola, ne znam ni kako izgleda napolje. Okej, ima veliki parking i to je otprilike sve. Proverit ćemo svako ko ulazi sad, znači ja ću sad radim na ulazu. Svako ko uđe u mol će da bude proveren. Pa nema nikog ovdje. Ali zato gledaj njega. Gledaj ga kako se šunja iza. Gdje si ti pošao, bre? Bićeš uništen upravo. Znači on misli da može nešto da uradi. On misli da može nešto. E, ne može. Moj si. Gle što ga je ona uhapsila. Moram da dođem do trećeg nivoa da otključam novo radno mjesto, ljudi. To će biti zabavno. Jer onda više neću biti ovo što sad radim nego nešto skroz novo. Vidi, mogu da otključam za 400 Robuxa. Okej, sad i malo. To možda bude interesantno. Potrošit ću sada 400 Robuxa, što je bukvalno jako puno, ljudi. Možda i najviše što sam do sad potrošio u videu. Mogu da biram da ću da budem svet operator ili chief security officer. Ajde probamo ovo. Oh my god, šta je ovo? Gledaj kako se... Šta? Pogledajte kako sad izgledam, ljudi. Imam skroz novu uniformu. Čekaj, šta sad? Ovdje piše tačno šta treba da radim sad. Znači, mogu da ih hapsim, ali sad zarađujem, izgleda mnogo više para i sve mi ide mnogo brže. A, gledaj ovo. Ja trenutno imam lika koji ide iza mene. Vidite, ovo je trenutno moj zaposleni. Tako da ne može niko ništa da uradi. Pazi sad, znači ja idem, a on ide iza mene. A, koliko je ovo cool. Znači, bukvalno sam dobio upgrade posla. Hajmo sad da nađemo nekog lopova. Da vidimo, lopovi gdje ste? Sad ćete vidjeti kako se hapsi. Znači, imam ovog lika iza, samo treba sad uhvatimo lopova, ili ima nekog? Kako je moguće da ih nema? Evo ga prvi, da vidimo sad, da li će uopšte da skonta da smo tu. Stani malo, šta ti radiš ovdje? Sad možemo da ga uhapsimo. I šta on Dominik radi iza mene? A, nije me napao uopšte. Ako me napadne, Ovenik iza mene će ga prebiti, sad mi je jasno. Dobio sam $250, ja sam ga uhapsio, pa nikad nisam toliko dobio. Sad mi je tek jasno, još 75 zato što sam ga stavio ovdje. A, vidi ti sad, on će da ga čuva da slučajno ne pobedne. Sad može da krene zadnog jer je zatvoren. Imamo $1800 i sad mogu da pokupujem sve žive stvari. Pazi sad ovako, pepper spray, ako ne znate šta je to, to je spray koji kada prsete nekom u oči, mogu ovako da ga isprskam, vidite kako izlazi crno, ili će da krene da plače, da kije i neće moći ništa da uradi, tako da to ćemo sada probamo. Evo ga, lopovčina, gledaj ga što ulazi u radnju za igračke. Pa šta ćeš ukradaš igračku, ne razumem. Čekaj, sad ćemo da ga prstemo, bam, da vidimo. Na ponos je, ono pre, vidi, stavio sam mu pepper spray i ovaj ga je napao i još mu je faca cijela pocrvenela. E, to dobiješ kad pokušaš da ukradeš, jasno. Kako mi se sviđa što imam ovog lika iza sebe što mi pomaže. Još jedan lik je uspješno zatvoren. Evo, šta je ovo, nikad nisam ušao u ovu kancelariju. A, vidi, ja mogu da gledam odavde sad. Tu ranije niko nije mogao da uđe, a ja mogu da gledam kroz prozor sve moje zaposlene da li rade i da li ima lopova. Ljudi, ovo je sjajno mjesto, završimo prvi dio, a vi ako želite nastavak, sada svi izlištavajte like da možda ja postanem lopov. Kliknite gore na sljedeći video i ne zaboravite da novi duk sada na shopu.